Luna će biti prestrična kada bude saznala za ovo. Milica i Keme sedali ispred bele kuće i pušila cigaretu zajedno sa Zoricom Marković, a onda izašao Marko Miljković koji je počeo da se raspituje za Jelenu Pešić. Marka je ovom prilikom zanimalo koliko novca je prošle nedelje dobila Jelena kada se delio budžet. Inače, Markova devojka Luna Đogani govori često da je u treću sezonu Zadrugi ušla zbog njegovog zbližavanja sa Jelenom. Ranije su se Luna i Marko često svađali zbog ove zadrugarke, a Đoganijeva mu je često davali zeleno svetlo tokom svojih istorija da bude sa Pešićevom. Nakon svega, Marko i Jelena ne pričaju zbog Lune, ali izgleda da ni to nije sprečilo Miljkovića da se brine i razmišlja o Pešićevoj. Koliko su Pešićka i Mima dobile budžet prošle nedelje, pitao je Marko. Pešićka srednji i Mima mali, rekla mu je Milica Kemes. Jesi sigurno, rekao je Marko, da, odgovorila je Milica.